vaša televizija je stala uz bojkot i to je legitimno. Nema naša nikakvu... televizija izveštava... Samo da, nemoj se ljudi. Kažete, 85% vaših gosti u zadnjih mjesec dana su bili ljudi koji su bili za bojkot. Ja nemam ništa protiv toga. Samo da konstatujem da je bilo malo prostora za nas koji smo htjeli da učestvujemo na izborima. Imali smo svakakve uvrede koje su bile upućene nama. Imali ste jedan video spot koji niko nije potpisao, koji se emitovao kod vas. Sad, ili je neko krio nešto, ili se bilo ga je sramota zbog nečega. Bilo je kod vas, evo, proverite, ne prebacujem, konstatujem samo. Evo, ja vas svaki put zovem i vi ste sve do toga, ne može. Svaki put vas zovem i... Eto, još jedan primjer.